Predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije Dobrivoje Marjanović podsjetio je na konferenciji za novinare da je pre više od godinu dana potpisan protokol i da je pre dva dana po ko zna koji put održan sastanak sa premijerom i ministrima prosvete i financija. Ne želimo da pregovaramo o onome što smo dogovorili, kaže Marjanović. Informacija za javnost, 11% za početnika nastavnika koji uđe u učionicu bi značilo da je to negde veća plata za 10.000 dinara. 8% za ostale u javnom sektoru takođe bi značilo 10.000 dinara. Pričamo o visoko obrazovanim ljudima u vojsci, policiji, zdravstvu. Nisu nam dali ništa više u odnosu na ostale, dali su nam isto, jer procentima se ne može zamagliti ono što dolazi u džep prosvetnih radnika. Nećemo dozvoliti više da se bavimo procentima, nećemo dozvoliti više da se bavimo time da li ćemo dobijati neke pomoći, jednokratne novčane iznose. Hoćemo da u narednom periodu to bude rešeno ili kroz to da mi za uvek budemo na republičkom proseku i iznad njega, u skladu sa usklađivanjem sa republičkim prosekom, želimo da delimo sudbinu onih koji su u ovoj zemlji, bilo da je dobro ili loše. Nama kažu i da je dobro. Imaćemo prosek 1000 evra, onda nakon toga 1200 evra, a onda 1400 evra, kako kažu negde, 2027. godine. Ako bude loše, mi želimo da i nama bude loše. Marjanović je rekao i da su juče saznali da se razmatra i da se javna rasprava o krivičnom zakoniku, kojim se uvodi krivično delo za napad na prosvetne radnike, produži do kraja godine. Jasno i glasno su predstavnici vlade rekli da će krivični zakonik koji tretira napad na nastavnike, odnosno zaposlene u obrazovanju, ne samo nastavnike, nego sve zaposlene u obrazovanju, biti usvojen do kraja godine. Juče, na takvom skupu, dobijamo da će se ponovo rokovi pomerili, odnosno da će ih pomeriti i da su svi tog stava. Nadam se da to neće biti tako. Marjanović je kazao i da se vrše opstrukcije i pritisci na zaposlene kada je u pitanju sutrašnji protest i najavljena obustava rada. U prethodnim danima je došlo do izuzetnih pritisaka na ljude koji rade u obrazovanju, da se ne pojave sutra na skupu u Beogradu. Počeli su da nam otkazuju autobuse za dolazak za Beograd, počeli su direktori da prave spiskove. Pravna služba reprezentativnih sindikata je reagovala i poslali smo dopis nadležnima. Već sutra ćemo biti pred vladom, nadam se u još većem broju, zajedno sa našim kolegama, bez obzira na sve pritiske koje postoje u školama i na način da nam onemoguće da dođemo na ovo mesto i da pokažemo da su ljudi nezadovoljni. I nadam se da ćemo sve ovo što smo uradili negde pratiti u toku meseca novembra, kada će se nastaviti sa štrajkom u školama, za sada u jednom obliku, a onda verovatno u toku novembra, ukoliko bude dodatnih zahteva, pritisaka na zaposlene i radikalizacijom štrajkova sa potpunom obustavom višednevnom i sa svim oblicima neposlušnosti. Ovo je odbrana sistema obrazovanja, rekla je predsjednica Sindikata obrazovanja Srbije Valentina Ilić. Izaći ćemo opet na ulicu. Mislim da mi ovo danas nismo zaslužili kao neko ko brani naše obrazovanje, da svaki put ovde stojimo i da pokušam da nadglasam ove autobuse i automobile koji prolaze i da sutra izađemo i da pozovemo celokupnu javnost da nas podrže i roditelje i decu i akademsku zajednicu. Ovo nije politički potez, ovo je odbrana sistema obrazovanja. Ne smemo da dozvolimo da zaposleni u prosveti u Srbiji imaju najmanje plate u regionu. Predstavnik sindikata radnika u prosveti Srbije Danilo Gligorić rekao je da para ima, ali da nema za prosvetne radnike. Od ponedeljka 4. novembra se, kako najavljuje, kreće u zakonski štrajk s kraćenjem nastave na 30 minuta, a prve školske uprave biće Beograd i Požarevac. Dalje će se, kako je kazao, štrajk na nedeljnom nivou odvijati u po dve školske uprave, pa će tako u drugoj nedelji časovi biti skraćeni u školskim upravama u Vojvodini i Valjevu, potom u centralnoj Srbiji i na kraju u Južnoj. O svim koracima obaveštavaće javnost svake nedelje.